Sinoć je bilo veče nominacija i dok su u kadru i na stubu srama bili Maja Marinković i Marko Janjušević-Janjuš zbog videoklipova gde se navodno ljube, gledaoci su obratili pažnju na nešto drugo. Dok se Luna Đogani izjašnjavala te birala između Maje i Janjuša, gledaoci su skrenuli pažnju na to šta ostali zadrugari rade. Ovoga puta akcenat im je bio na Ani Korać, Davidu Dragojeviću i Tari Simov. U videoklipu David grli Taru, a Anina reakcija je pomalo čudna, pa su gledaoci skrenuli pažnju na njenu reakciju tog zagrljaja. Samo čekam kada će Ana pući koliko se Tara perfidno nabacuje Davidu, a on je dohvati više puta pa poljubi u glavu i tako danima. Stvarno je napadna ova Tara, a Rubi ćuti jer zna da ova nije normalna. Nalepit će je ako nešto kaže, glasio je jedan od komentara na YouTube stranici Zadruge.